Hvala mnogo na pozivu. Hvala vam što ste došli u ovako velikom broju, iako je dosta hladno na polju. Nisam očekivao iskreno, jer do sada obično je bilo dosta manje ljudi. Tema je, kao što ste mogli da zamislite, naslov teme mora da bude malo škakljiv, mora da bude malo, da tako kažemo, da zvuči zanimljivo. Jer sad dok smo pripremali ovo predavanje, pa smo malo komentarisali, imate toliko tribina i toliko predavanja da je teško na neki način izdvojiti iz mnoštva šta može biti zanimljivo, šta nije zanimljivo i tako dalje i tako dalje. Ja sam se poslužio jednom tehnikom, a to je da već u naslovu malo izazovem, ako je to moguće, neku znatiželju, a onda verovatno da vas kasnije u toku predavanja razočaram, jer tema neće biti očigledno toliko zanimljiva, ali je bitno da naslov bude upečatljiv. Malo se šalim, a malo sam i ozbiljan. Vidite, mi često kao teolozi, kao ljudi od vere, mi postavljamo pitanje ima li života posle smrti. I onda postanemo učesnici veoma žustrih rasprava oko toga ima li života posle smrti, kakav je taj život. I tu postoje razne teorije i mi se tu svađamo da li će taj život biti ovde, na nebu, na zemlji. I kada slušate te rasprave, prosto se oduševite kako ljudi koji najverovatnije ne znaju ništa o tome, jer zaista ko može išta da zna o tom životu posle smrti, mi možemo samo da naslućujemo nešto o tom životu, ali svi se pravimo kao da znamo malo detalje, samo što još ne nacrtamo i gde ćemo biti i kako se izgleda kućica u kojoj ćemo da živimo i tako dalje. I onda me oduševila ta naša, sa jedne strane, vera u taj budući svet, u budući vek i ta preciznost sa kojom smo spremni da uđemo u svađu u vezi sa tim budućim životom, a istovremeno onda kada se vratimo u našu svakodnevicu, vidimo kako nismo u stanju da osmislimo, ili nam je mnogo teško da osmislimo ovaj naš život. Mnogo teže nego što mislimo. Često se možete i sami da nađete u situaciji da mi kada poredimo sebe sa, ne znam, zapadom ili tako negde, mi govorimo o tome, znate, kaže, mi nemamo viziju, ne možemo da osmislimo ovo, ne možemo ono. Ja dok sam ovde dolazio, morao sam nekoliko puta da proverim kad uopšte ide autobus ovde, pa koji autobus, pa da li će uopšte ne ići. Dakle, ja nisam mogao da isplaniram čak na vreme ni dolazak ovde, zbog kašenja GSP prevoza. A kamo li tek da mogu da planiram nešto u narednih par godina ili par meseci ili tako dalje. Dakle, mi smo u jednoj nezgodnoj situaciji u kojoj je teško osmišljavati i razmišljati o ovom životu koji mi sada živimo. I zato je ova tema vezana upravo za to, dakle, da li mi znamo da živimo ovaj život ili se ovaj život pretvara samo u životarenje. Neću reći da je, u uvodu ste čuli rečeno je, ovo će biti jedna pouka i tako dalje. Nisam siguran koliko će ovo biti pouka, jer verujem da ćete posle ovog predavanja možda biti još više zbunjeni. Možda i nećete. Ali još više verujem da ću kroz vaša pitanja možda moći da vam dam neke odgovore, kao i da ćete vi meni dati odgovore kroz vaša pitanja. Evo vidite, kao što možete i da vidite, vidim ovde publika je raznih godina. Ono što se u našem životu obično dešava, to je da, zašto sam rekao životarenje, zato što mi život kada živimo, mi ga živimo uglavnom po jednoj inerciji. Dakle, živite život na osnovu onih predstava koje vam je neko dao. Dakle, rečeno vam je da treba da završite školu, rečeno vam je da treba da završite fakultet ili šta vam već roditelji govore, rečeno vam je da treba da osnujete porodicu, rečeno vam je da treba da nađete posao i čovek u svom životu, kada posmatra svoj život kao jednu knjigu, on gleda na njega kao na jednu listu stvari koje treba da uradi. I na kraju kada štiklirate sve te stvari, i većina barem uspe da štiklira većinu od tih stvari, postoji problem u tome kada sve štiklirate šta je ono što je ostalo posle toga. Odnosno, šta dalje? Kada više nemate ništa da ispunite od onoga što od vas očekuju drugi i što od vas očekuje društvo. Šta je to što ćete vi da pružite sada svetu i životu? Kako početi ovo uopšte? Kako početi priču o životu i o hrišćanstvu? Možda jedna od najdivnijih misli jeste kako mi kada govorimo o ovome svetu, mi obično krenemo sa nekom kritikom, pazi kakav je svet ovakav, nikakav, pa je teško ovo, pa je teško ono, nezgodno i tako dalje. Dok sam dolazio ovde, čitam u novinama
kaže glumica čuvena Mira Banjac kako je u svom životu htjela da se ubije. Upala je, kaže, u takve dugove u svom životu da je odlučila da se ubije, napisala je čak i oprošteno pismo. Došla je, odlučila da skoči sa zgrade i onda u momentu dok je razmišljala o tom i praktično donela odluku o takvom jednom potezu, dobila iznenadni poziv nekog reditelja, dobila je ulogu, dobila je novac i njen život se preokrenuo i više nikad joj nije palo na pamet da tako nešto učini. Ali vidite kako život može iz očaja da vas dovede u radost i da vas uvede u nešto novo. Mi, dakle, imamo jednu kritiku i kritički odnos prema životu, a kada otvorite Evanđelje, kada otvorite Novi Zavet, evo sad smo slavili ovih dana i Božić i Božićnu radost, u Evanđelju kaže da je Bog toliko zavoleo svet, da je Sina svog jedinorodnog dao za ljubav sveta. I onda ono što mora svako od nas da postavi kao pitanje samom sebi jeste, kada razmišljamo o životu i o svetu, šta je to što je Bog toliko zavoleo u ovom svetu? Jer ako mi ne možemo da nađemo radost ili ispunjenje u ovome svetu, šta je to Bog našao? Da li mi možemo da to nađemo što je i On našao? Dakle, prva stvar sa kojom počinjemo jeste da Bog je toliko zavoleo ovaj svet da je Sina svoga dao za ovaj svet. I to je sad za nas jedno razmišljanje šta u ovom svetu. To je prva stvar. Druga stvar jeste šta je to i koji je to osnovni princip koji nam Bog ostavlja i koji nam daje ovde na ovom svetu. Šta je to najuzvišenije što nas čini da prevazilazimo i sami sebe? Da nadilazimo sami sebe? Da postajemo bolji i drugačiji nego što i možemo misliti da jesmo? Ljubav. Sad kad ja kažem ljubav, to, i uopšte kad mi hrišćani govorimo o ljubavi, to izgleda ovako dosta patetično. Zato što kad kažete ljubav, ta reč mislim da je jedna od najizlizanijih reči na ovom svetu. Šta znači kad kažete ljubav danas? Šta znači ljubav danas kada kažete reč ljubav? Niko je više neće, ili barem mali broj ljudi će ih čitati u ključu onako kako je to hrišćanstvo želo da nam ostavi. Ideju ljubavi koju je hrišćanstvo dalo, to najmoćnije nešto što postoji na ovom svetu. To ne možemo danas da otključamo gotovo. Zato što je naš izraz za ljubav postao toliko profanisan i vezan je uglavnom za hollywoodsku produkciju, za filmiće neke, vezan je za, da sad ne reklamiram ovde, ali za muziku jeftinog sadržaja. Kada slušate muziku, tu je uvek reč o ljubavi. I u tu ljubav se utrpava sve i svašta. I sad kada vi razmislite, ako na trenutak vidite šta znači ljubav ili šta ona iščitava u modernoj muzici ili u modernom filmu, vi vidite da ona iščitava neko zadovoljstvo, sreću, ispunjenost radošću, neko ekstatično stanje u kome vi morate neprestano da budete, da biste znali da nekoga volite. Ako nema toga, automatski znači da nema ljubavi. I sad je to jako značajno zato što ako razumemo tako taj pojam, šta onda znači kada mi kao hrišćani, koristeći taj pojam koji ljudi tako razumeju, kažemo da je Bog ljubav? Kako onda ljudi čitaju Boga? Šta je Bog onda? Ili šta je onda crkva? I onda imate oprečne stavove, onda ljudi očekuju da zapravo od Boga treba da očekuju od vere radost, sreću, ekstazu, da uvek budu, kako kažu ovi klinci, high, da uvek budu nekako da se osjećaju na sedmom nebu i tako dalje. Zato kada sam ranije upoznao ljude koji polaze tek na liturgiju, oni kada krenu na liturgiju, oni obično nemaju nikakvu drugu deskripciju toga nego kažu, osjećao sam se kao da lebdim. A onda kada se drugi put opet dođe, pa treći, on kaže, ove nedelje, kaže, nisam osetio baš to kao. Bio sam blizu, ali nisam osetio. Dakle, ljudi iz pogrešne premise, iz pogrešnog razumevanja pojma ljubavi, očekuju nešto sasvim drugo od hrišćanstva, očekuju nešto sasvim drugo od Hrista, očekuju nešto sasvim drugo od Boga. Dakle, reći danas da je Bog ljubav, to je vrlo, vrlo teško i problematično zbog toga što mi drugačije razumemo taj pojam. A zašto sam rekao da je to nešto najmoćnije i najsnažnije? Sveti oci su govorili
pošto nekad kad ovo kažem, uglavnom kreće rasprava oko toga, nisi ti to dobro rekao, to je nemoguće i tako dalje. Ali nisam to ja rekao, nisam baš toliko pametan, nego Sveti Otac su to smislili mnogo pre mene i došli do tog saznanja mnogo pre mene i definisali to mnogo pre mene. A to jeste da je ljubav toliko moćna, da je Bog postavio ljubav kao nešto najuzvišenije, kao samu srž celokupnog hrišćanstva i postavio kao cilj kome svi mi težimo i kome treba da težimo, da dostignemo je koliko je to moguće. Ali istovremeno, čovek može samo slobodno da dostiže ljubav. Zato što Bog koji nam daje to, ukida svoju svemogućnost. Dakle, Bog u ljubavi ukida svoju svemoć. A zašto? Pa zato što Bog ne može da natera čoveka da ga voli. I to je čuveno pitanje svetih otaca kada su diskutovali, kaže, da li je Bog svemoguć? Onda svi kažu, naravno, pa Bog je svemoguć. Kaže, nije. Ne može naterati čoveka da ga voli. Jer kada bi naterao čoveka da ga voli, to više ne bi bila ljubav. Dakle, ljubav može da postoji samo koliko vi slobodno odlučite. Sve drugo je tiranija. Čak i ako ime ljubav. Dakle, Bog postavlja ljubav kao osnovni princip, kao nešto najuzvišenije, toliko uzvišeno da se on odriče svoje sopstvene svemoći. U ime toga da čovek može da voli. E sad, pokušajte samo da razmišljate, nemoguće dati ovde odgovor, nikakav, ali pokušajte samo da razmišljate šta je onda ljubav. Ako ona je toliko moćna da može da pobedi svaku svemoć. Šta je ona? I pitanje koliko mi u našem životu smo u stanju da dokučimo i dođemo do nje. I koliko je u odbljescima tražimo u našem svakodnevnom životu. A šta mi jurimo u našem životu? Za čime? Čak i onda kada pomislimo da jurimo ljubav, i to je vrlo zanimljivo, ljudi čak i onda kada pomisle da žele ljubav i kada pomisle da su, ne znam ja, i ovakvi i onakvi, na kraju kada shvate koliko je to teško, odluče se za kraći put. I izaberu ono što je jednostavnije i ugodnije. Jer je preteško voleti. Ljubav podrazumeva da morate dati apsolutnu slobodu onome drugome. A da pri tom i dalje pazite i mislite i čuvate ga. Ono što mi danas u životu imamo je retko prava ljubav. Sad smo i komentarisali malo pre. Ne znam da li ste, a verovatno ste čuli. Čuli ste, ne znam, za ovaj slučaj sad ubistva i samoubistva. Odnosno, da, ubistva i samoubistvo. Žandar koji je uzeo neku devojku pa je stavio sobom u auto, pa onda uzeo i razneo se bombom u auto. I oba su poginuli. I sad kada bi njega pitali zašto je to uradio, kada biste njega pitali zašto je to uradio, on bi rekao pa zato što je volim. Dakle, ljudi misle, naučeni na ili oivičeni tim nekim formama ljudske ljubavi, a ljudska ljubav negde uvek je kratka. Ona uvek podrazumeva da morate biti negde posedovati nešto ili zaokružiti nešto. I što je najtragičnije, ona pokazuje, ona je zapravo bogohulna. Znate zašto? Zato što vi verujete da ste vi toliko dobri da ta osoba bez vas ne može da živi. I da niko nikad neće u svetu biti bolji za nju nego baš vi. To ispada da ste vi Bog. Dakle, takav vid ljubavi u kojem vi oduzimate nekome život zato što neće da vas voli, je čisto bogohuljenje. Jer vi mislite da ste Bog. Hristos, dakle, govori o ljubavi, i to takvoj ljubavi koja uistinu ne poznaje nešto što je nama jako svojstveno kao ljudima i što je prirodno svojstveno nama kao ljudima. To nije ništa strašno. Ne treba budemo ponosni time, ali treba da znamo da je to normalno. Kada god ne možemo da dostignemo, da dosegnemo, ili makar da budemo blizu ovog ideala ljubavi, da je naslućujemo, da je doživljavamo, proživljavamo, makar u delićima, u sekundama, u momentima, mi se onda okrećemo onoj suprotnosti. A to je da se zaštitimo. A kako se štitimo? Štitimo se time što tražimo nešto što je stabilno i stalno.
najčešće su to pravila. Uhvatimo se za neka pravila, držimo se pravila i pravila nam služe da nas uvere i ubede da smo mi na pravom putu. I što je još bolje, da bismo se još više uverili da smo na pravom putu, moramo da osuđujemo druge koji ne poštuju ta ista pravila. I na taj način obezbeđujemo svoju sigurnost. Tako da umesto onoga visokog dostizanja ili pokušaja da dostignemo ljubav i da volimo, da naučimo da volimo, što je jako teško, mi se na kraju spustimo na onu najnižu ravan, držimo se utemeljenih principa, normi, pravila i još gore idemo niže, osuđujemo sve one koji nisu na tom nivou. I onda zapravo vera nam i ne služi ničemu drugom, nego da uverimo sebe da smo ispravni i ne samo da uverimo sebe da smo ispravni, nego da budemo u stanju i da osudimo našeg bližnjeg, što morate priznati jeste jedna od lepših stvari u našim životima, kada možemo da osudimo, jer tako sebe ukidamo od odgovornosti. Tako da, ovo je jako bitno, dakle, prva stvar jeste ljubav. Ljubav je inače preteška. Čuveni pesnik Josip Brodski je govorio da ljudi moraju da čitaju pesme i da je savremeni svet prestao da čita pesme. I kad sam to čitao, nisam razumeo zašto to govori, a sada čini mi se što sam stariji, sve više shvatam. Dakle, poezija i pesnici i uopšte generalno omogućavaju da se širi vaš krug, da se širi, da tako kažemo, vaše srce, vaše poznavanje života, a bez toga je nemoguće da volite, odnosno vrlo je teško da volite. Tako da ono što je neko drugi dostigao ili neku granicu ili neku meru koju je dostigao, on predaje vama kroz poeziju koja nije nametljiva, zato što vi kad čitate, to ljudi često greše, kaže, gledaju film i onda kažu, ne znam baš, kaže, da li sam razumeo baš sve. A poenta filma često nije da razumete sve, kao ni poezije. Poenta je da to primite u sebe, na nivou estetike, na nivou lepote, a ono što ćete vi u sebi da razvijate, to će ipak biti samo vaš put. U tome je suština i ljubavi. Dakle, kada Hristos nudi ljubav ovome svetu, on ne nudi neki zacrtani cilj koji moramo svi na isti način dosegnemo. Nego je ljubav zapravo put sa 100.000, milion završetaka. Svako od nas je na svoj način doći do njega. Još jedna stvar koja, dakle, ajmo, ljubav, dakle, ljubav kojom Bog odriče sebe od svoje sve mogućnosti. Zatim nešto što vrlo često zaboravljamo i što sad sam počeo stalno da ponavljam gde god da odem, to je Jovanovo evanđelje 10.10, lako se pamti, gde Hristos kaže, drugi dolazi, lopov dolazi da vam, da vas porobi, da vam ukrade, a ja sam došao da imate život. Ali kakav život? I lepo kaže, život u izobilju. Ne znam da ste razmišljali nekada o tome. Pazite kako predivna misa. Dakle, Hristos ne kaže, ja sam došao da biste mogli da životarite još par godina. Malo ću da vas leči, malo da vam pomognem, pa ajde nastavite dalje život, kao što ste i do sada živjeli. Nego kaže, došao sam da vam dam život, ali život u izobilju. Sad i ovde. Šta to znači? Da sad ne bi neko, opet moram biti precizan, ne bi neko u ključu hollywoodskih filmova razumeo to da to znači da ćete svi da imate po milion dolara i tako dalje, dakle ne znači. Ali očigledno podrazumeva, čak ne podrazumeva možda ni sreću, ali podrazumeva da ćete imati život u izobilju u smislu ispunjenosti vašeg života, osjećanja da je vaš život ispunjen. Moramo praviti razliku između toga, dakle nije isto biti srećan, ljudi očekuju na osnovu da budu srećni. Ne znam baš kakav bi to bio svet u kojem bi stalno svi bili srećni, to je bilo malo bolestan svet. Dakle, ne treba budete uvek srećni, ali biti ispunjen životom označava da možete i sreću i tugu da nosite i da sa njom živite na jedan dostojanstven način. Dakle, izobilje života i nešto predivno, zato sam počeo ono sa osuđivanjem i tako dalje, kada gledate i, eto to vas pozivam, uzmite, čitajte evanđelje, počnite makar od Mateja, obratite pažnju kako se Hristos obraća ljudima koje leči i koje je izlečio. Ljude koje leči, na par mesta samo kaže, opraštujte se gresi tvoji. Konkretno u Mateovom evanđelju. Na mnogo više mesta koristi jedan sasvim drugi izraz. A taj izraz znači, budite hrabri, budi hrabar, hrabrosti. Tako im se obraća i kaže, ajde sad, idi. Odnosno, kada bismo to nekako na naš kolokvijalni srpski jezik prevodili, to bi značilo da Hristos one koji izleči, on im se obraćao i govorio, idemo dalje. Nemoj se vraćaš sad unazad.
Šta je bilo, bilo je. Idemo dalje. Kod nas to obično nije slučaj. I sada mnogi ljudi koji se bave savremenim svetom smatraju da Hristos je opraštao tako što je zapravo... Šta on time kaže kad kaže idemo dalje? Šta je on time rekao zapravo? Brišemo prošlost. Brišemo prošlost, idemo dalje. Ajde, kreni sad dalje. Budi bolji nego što misliš da jesi. Nego što jesi. Učini nešto mnogo kreativnije što možeš u svom životu. Dakle, brišemo ti prošlost. Sveti oci su smatrali zapravo da u oproštaju leži mogućnost da zaboravite. Jer samo onda kada istinski zaboravite, možete i da oprostite. Današnji svet je tu u problemu, zato što danas imate digitalno pamćenje. Sve se pamti. Tako da danas, kada prođe i 50 godina, ako negde ste nekad nešto rekli na internetu, neko će da vam to izgoogla, da vam nađe i da kaže, aha, evo ga. Viš da si kriv. I ti ne možeš nikada da se spasiš. I skoro mi inspirisalo to, ne znam da ste gledali, možda, doduše malo od vas ima to. Bio ovaj Utisak nedelje emisija i onda je u njoj razgovarano o ovom zakonu u Crnoj Gori. O novom zakonu u verskim zajednicama. I u jednom momentu, toku te neke rasprave između dve grupe, kaže ovaj jedan, je li istina da je mitropolit rekao to, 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 to? Kaže ovaj sveštenik što je tu bio iz mitropolije, kaže, jeste, kaže, istina je. Ali on je to, kaže, rekao 1990. godine i za to se izvinio, ne znam, tipa godinu dana posle toga. Kaže ovaj, ali nema veze, rekao je. Dakle, nebitno je što se vi izvinite, što kažete, pogrešio sam, pa to je bilo 30 godina, znači 1990, 30 godina je prošlo, 3 decenije. Ne, vi večno pamtite. Dakle, nema tu oproštaja. Pitanje je kakvom ćemo društvu živeti ako bude tako stalno. I imam još, neću mnogo da vas više, možda sam i pretvorao sad već, već pola sata, ali nešto samo kratko. Tek ste se zagrejali. Nisam, sad ću da... nešto što trudim se da često dajem kroz primjere, ali ću dati i vama kao primjer, pa mislite malo o tome takođe. Volim često da govorim, čitajte evanđelja, ali pokušajte da ih čitate razumevajući perspektivu kada su ona pisana, ali i vreme u kome vi živite i šta vi osjećate i mislite. Tako, na primjer, kada čitate o čudima Isusa Hrista, a ima ih jako mnogo, ne znam, vraća slepima vid, onima koji su hromi vraća da hodaju, mrtve vraća u život i tako dalje. Ako se sećate, najinskoj udovici vraća sina, Jajrovu kćeri izleči i tako dalje i tako dalje. I ono što je, ja često postavim kao pitanje mojoj publici, to je kada posmatrate kako Hristos, ne znam, vraća život najinskoj udovici, sinu najinskoj udovici, ili kako vraća život Jajrove kćeri, ili kako vraća slepima vid. Šta je tu čudo u tome što je on to učinio? Šta je čudo u tome? Šta je čudo što je on vaskrsao tamo nekog dečkića ili neku devojčicu od 12 godina? Jel ima tu ošte čude? Razmišljajte o tome. Da li tu ošte ima čude? Jer vidite, da ste živeli u vreme Hristovo i da ste živeli tamo na teritoriji današnjeg Izraela i zamislite da ste vi tamo i da dolazi neki čovek i vaskrsne dete od 12 godina. Jel bi to za vas bilo čudo? Da. A bilo bi, kako ne bi. Mislim... Pa da, nešto je čudno. Da. Doduše, pazite, ovo... Čudesno, da. Ovo pitanje nije tako ni loše, sad radim nešto, gledam ove mlađe, ove klince koji stalno su sa slušalicama ušima i po Instagramu, ja verujem da bi Hristu bilo mnogo teže danas nego pre 2000 godina. Jer danas da vaskrsnete nekoga, ovi klinci i dalje kuckaju poruke i rekli bi, aha, pa dobro, okej. Okay. Prosto nema više reakcije, toliko smo otupeli u svakom osjećaju, pa i u tako jednom osjećaju da, ovo što ste vi rekli, da doživimo čudesno. Čak i taj osjećanje čudesnosti nekako nestalo. Ali dobro, vratimo se 2000 godina unazad. Dakle, neko vaskrsava dete, pa naravno da je čudo, svi su šokirani. Zamislite ste vi u toj grupi, devojčica leži mrtva i sad ustaje živa. Da, ali Sveti Ilija isto vaskrsao. Jeste. I to je sad dobar argument.
Jer ako bi se ljudi iznenadili, ja bi njima rekao, pa šta se čudite, i Sveti Ilija to uradio. Dobra, nije to da... Ja sam bude malo... Dakle, kako nije čudo? Čudo je, dakle, dete vaskrsno to. Međutim, zašto vam ovo govorim? Razmislite, iz te perspektive tih ljudi, čudo je što je dete vaskrsno to. Jer oni ne znaju ko je Hristos. On je za njih ravi, učitelj. Još on ne znaju ko je on. On još nije ni razapet na krstu, još nije ni vaskrsan. Dakle, oni ne znaju. Oni prate ga, on je veliki prorok, čudotvorac. Oni to znaju, ali ne znaju dalje. Pa dobro sad, ako je prorok, čudotvorac, tako dalje, to što vaskrsava, jeste čudo. To ipak nije očekivano nešto. I prorok Ilija u celom Starom Zavetu samo jedan. Dakle, nije baš toga bilo mnogo. I, međutim, šta je za nas, kako mi danas hrišćani da čitamo tu priču? Dakle, mi hrišćani danas živimo i znamo danas, mi hrišćani koji smo verujući, mi znamo da je Isus Hristos Sin Boži. To što ovi nisu znali. Mi to danas znamo. Ako mi znamo da je on Isus Hristos Sin Boži, ako znamo da je bio raspet na krstu, ako znamo da je vaskrsao, ako znamo da je kao vaskrsao govorio sa svojim učenicima, da je prolazio kroz zid i tako dalje, onda prosto moramo da se zapitamo, pa šta je onda čudo ako Sin Boži je vaskrsao neko dete od 12 godina? I tu uopšte ima čuda onda, mislim. Pa nije skoro bilo. Ali Sin Boži da vaskrsava, zašto bi to bilo čudo? To je normalna stvar. Pa gde je čudo onda? E, to je pitanje. Ako ne znam. Ne, ne. Gde je čudo kada uzmemo sad jednu perspektivu i drugu perspektivu? Dakle, perspektivu ljudi koji su tamo gledali i našu, i izvagamo, sad znamo jednu drugu perspektivu, ja sam dao obe perspektive. Gde je onda čudo? Ne znam svetelja koji je vaskrsao. Naši sveti, sveci, znači koji su vaskrsli, znači koji svedoče svojim nedružnim telima i sa iseljenjima, koji svedoče. Da, okej, može i to, ali... To je jedan koji nama zaista daje veru da verujemo. Da, ali imajte u vidu, mošti i vaskrsavanje Jajrove kćeri nije isto. Dakle, Jajrova kćer vaskrsava, počinje da govori. To je vrlo zanimljivo, dakle, ona govori, ona vodi dijalog. Dakle, mi postavljamo to kao pitanje. Kako biste vi razmišljali o tome? Dakle, čudo ipak postoji i ipak je čudesno. Ali gde je onda čudo? Čudo je što je došao Bog i javio se. I to je čudo. Čudo je da smo mi to zaslužili. Pa nismo zaslužili. Nismo zaslužili. I to je čudo. I to je čudo. I to je prelepo. Niste zaslužili ništa. Ni ja, ni vi, ni niko od nas. Niko od nas ništa nije zaslužio. A dobili smo mnogo. Vidite, moramo promeniti naše oči, otvoriti naš um i naša srca i razmišljati na drugi način onda. To je bilo moje zapravo pitanje. Ako mi znamo danas da je on Sin Boži i da to više nije čudo iz perspektive Sina Božeg, nije čudo da vaskrsava mrtve, onda moramo otvoriti naše srce i razmišljati gde je onda čudo, šta je to Hristos nama hteo da poruči. Pa hteo da nam poruči upravo ovo sa početka, čini mi se što sam pokušavao da naglasim, kada kaže da je toliko zavoleo svet, da je sina svoga poslao, a šta je zavoleo u tom svetu? Pa zavoleo je život. I život je toliko vredan da ga vredi živeti i Hristos, vaskrsavajući ovu devojčicu, želi da pokaže da je život po sebi najveća vrednost koja postoji. I sada nama predaje ovo što je sad rekao kolega, sada nama predaje taj život kao dar. Vraća nam ga i kaže šta ćeš ti sad s njim da uradiš. Jer ti ja pokazujem koliko je on predivan. Dakle, za one ljude tamo vaskrsenje je bilo čudo, a za nas sada život je čudo. Mi smo pozvani da razmišljamo o životu na sasvim drugačiji način. I kada sam rekao da li postoji, malo ću da se skratim, ali samo ovo, kada sam rekao da li ima života pre smrti, to pitanje je duboko vezano zapravo za život posle smrti. A zašto je to tako? Pa ako ovaj život i dane ovoga života koji su vam dati, niste u stanju da na neki način živite,
po znacima navoda, u izobilju, ali da ga živite, onda ne postoji nijedan razlog, ili barem ne postoji nijedan racionalni razlog, da iščekujete večni život. Jer ako je ovaj život samo muka, teškoća i ne vidite u njemu ništa lepo, zamislite tek onda šta je večni život. Produžetak večne agonije. I to je ono što mi se čini da često zaboravljamo. Mi smo nekako žrtvovali ovaj život u ime tog budućeg života. I ovaj život često živimo u strahu. A tamo gde imate strah, onaj ljudski strah, ne Boži strah, nego ljudski strah, u strahu nema onoga što nam je od Boga zadato. Nema ljubavi. Čovjek koji se plaši, koji strah, on ne može da vodi. Dakle, mi predajemo ovaj život koji imamo u ime večnog života, predajemo ga u ruke pravilima za koja se često držimo kao pijan plota, ne razumevajući ih, ne znajući šta ona znači i čemu služe, i ne razumevajući to, mi im se predajemo i u tom predavanju mi smo u neprestanom strahu. I u tom neprestanom, iz straha mi osuđujemo druge ljude. Ne osuđujemo mi druge ljude zato što smo mi samouvereni, kako smo mi pravedni i tako da, nego smo mi osuđujemo da smo u strahu. Mi se plašimo da smo mi isti kao i taj. I da bismo sebe učvrstili, mi osuđujemo onoga drugoga. Da bismo sebe ohrabrili i učinili da smo bolji. Dakle, činiti što je moguće, svako od nas, pošto nijedan sekund ovog života ne možete da garantujete, dok ovde sedite, niko ne može od vas da garantuje koliko ćeš dugo da živi. Može sad neko ovde udari srce, infarkt, i samo da padne. Dakle, nijedan sekund života ne možete da garantujete. Onda barem se potrudite koliko je moguće da, ako je moguće, da ovaj život na jedan drugačiji način posmatrate, razumevajući da će večnost, ako ne budete to bili u stanju ili ne budete hteli ili ne budete želeli, biti samo pakao. Pa onda, u tom smislu, i to što nam Hristos obećava, spasenje, i spasenje će onda postati pakao. Ako je spasenje večni život po sebi. I nemojte da očajavate, ovde vidim ima ljudi sa iskustvom i oni sigurno vrlo dobro znaju kako je to u životu, osmišljavati svoj život, kaže Prva Korinćanima 7.23, citiraću, kupljeni ste skupo, ne budite robovi ljudima. Dakle, trudite se da samo vrednujete sebe, da imate samosvest, da cenite sebe i da shvatite da nećete nikada, koliko se god trudili, baš zato što je ljubav onako kako je hrišćanstvo doživljava i pokušava da je preda vekovima, da je ljubav zapravo nešto što nikada do kraja ne možete dosegnuti. Možda ćete dosezati, što kaže ovi čokolada, ona natavno kaže, ima u tragovima mleka, ili tako. E tako isto je ovaj život, ima u tragovima ljubav. Ali ko zna da to prepozna, taj će moći da živi. I mi u našim životima, tako mi se nekako sad čini, daću vam jednu metaforičnu sliku. I hvala Bogu što je tako, samo da znate, hvala Bogu što je tako što je negde nedostižna, jer tom svedoči čitava istorija tužnih romana, tužnih pesama, tužnih umetnika, koji upravo pate nad svojom sudbinom u smislu toga da li mogu ili ne mogu dosegnuti ljubav. I na kraju ispada kao da mi živimo nad jednim nebom, noće, zamislite noć i nebo, i svako od vas ima mogućnost da ukoliko jednom u životu voli, ili koliko se trudi da voli, da pali zvezde na tom nebu i da osvetljava tu pomrčinu. Jer upamtite da je Hristos kaže da je Hristos svetlost i da je došao u tamu i tama ga ne obuzi. E tako isto i mi. Mi kao ljudi smo zapravo pozvani da palimo zvezde na nebu. I te zvezde koje palimo, to su oni naši tragovi mogućnosti da volimo. Stoga, ima li života pre smrti? Ne znam. Zato što čini mi se da svako od vas će morati da odgovor sam za sebe posle ovog predavanja. I ima jedna simpatična priča, zašto sam rekao ne znam? Ima jedna simpatična priča, malo je mračna, izvinjam se, što ću malo zamračim sad ovaj kraj. Kaže, u Auschwitzu je radio jedan Jevrin, a on je bio zadužen za krematorijum.
I on je bio taj koji je morao da ubaci tela, da izvadi i tako dalje. Svaki dan je to radio. Ne znam da li znate to, ovaj, u Auschwitzu su to radili uglavnom Jevreji i onda i oni posle određenog vremena i njih ubiju, tako da niko ne mogu da pamti. Nije bilo pamćenje. I kaže, jedan od tih Jevreja koji je radio taj posao, shvati da je njegov sin na spisku sledeći da bude u gasnoj komori i da će najverovatnije doći njemu na red da ga on ubaci u krematoriju. I on pozove rabina i kaže, rabinu, molim te, reci mi šta da radim, jer ima mogućnost da mog sina skinem sa spiska. Možda će doći neki novi spisak, ali makar ja neću biti tu da ga ja ubacim u komoru. Ove, ali kad ga budem skinuo sa spiska, moram nečije drugo dete da ubacim. Šta da radim? I šta mislite, šta mu kaže rabin? Just do it. Da stavi svoje dete. Znate šta je uradio rabin? To je zanimljivo. Rabin kaže, ćuti. I ovaj sad gleda u njega, ponovo ga pita. Rabine, kaže, molim te, odgovori mi, da li da? Kaže, ovaj opet ćuti. Tri puta je pitao rabina. I ovaj je tri puta ćutao. Priča se završava tako što ovaj nije zamenio spisak, nego je ipak njegov sin otišao u gasnu komoru i otišao kasnije u krematoriju. Ne samo to, nego na neka teška pitanja, u životu posebno, ne možete dati odgovor i bolje je da ćutite, nego da dajete jeftine odgovore. Tako isto i ovo moje pitanje bilo na kraju, ima li života pre smrti, to samo zavisi od vas, koliko ste u stanju da osmišljavate trenutke vašeg života i koliko ste, barem za nas hrišćane, s naše hrišćanske perspektive, koliko ste u stanju da ih osmišljavate u ključu ljubavi. Pri tome imajte u vidu samo jednu stvar. Ja sam na početku rekao, Hollywood predstavlja ljubav kao divnu, simpatičnu i tako dalje, tako dalje. Ljubav nije uvijek takva. To imajte u vidu. Ljubav može biti nekad jako gruba. Nekada morate biti okrutni u ime ljubavi, da biste zaštitili sebe i druge od sebe. I kao hrišćanin, profesor Jan Davno mi je rekao pre 15 godina jednu misao koju želim da podelim sa vama, pošto ljudi kada uđu u hrišćanstvo imaju nekad suviše puni entuzijazma, pa kažu ja volim ceo svet. Ponašaju se kao hipici, tako idu okoli, kao ja volim ceo svet, volim sve. A ovaj profesor je bio, inače, profesor i psihijatar je bio, i profesor teologije, dakle, završio oba fakulteta i doktorirao je psihijatriju, ali je bio i teolog. I on je rekao, kaže, znate, šta da radimo, bilo je pitanje zapravo, šta da radimo mi kao hrišćani ako neki čovjek je bezobrazan prema nama, kako mi da ga volimo, a moramo da ga volimo jer smo hrišćani. A on je odgovorio nam jako lepu misao i rekao je, vidite, mi smo pozvani da volimo sve ljude, a ne da nam se svi ljudi dopadaju. Tako da, imaćete ljudi kojima se ne dopadaju, ali upravo u ime ljubavi bitno je da ih držite na određenoj distanci. Jer ako ih ne budete držali na distanci, a oni vam se ne dopadaju, mnogo je verovatnije da ćete posle vremenom početi da ih mrzite, a ne da ih volite. Dakle, ljubav podrazumeva da budete nekad i okrutni. Dakle, držite određenu ljudi na distanci, ali to je ljubav. Zato što ste tu za njih, kada im bude sigurno potrebno, bit ćete tu za njih. Tako da, eto, razmišljajte malo o ljubavi na jednom širokom planu i u ostalom, da vas podsjetim, nemojte zaboraviti to, u Novom Zavetu Hristos isteruje bičem trgovca iz hrama. Ona je Hristos koji ljubi, koji voli, a koristi ipak određenu vrstu sile u tom momentu. Dakle, ljubav nekada podrazumeva i to da biste upravo nekoga spasili, morate nekada biti i oštri, kao u ostalom što znaju svi roditelji sa decom, kada ih učite, morate nekada biti oštri. Tako da, ne znam šta bi vam rekao, rekao je samo da ono što vam hrišćanstvo ostavlja kao večnu tajnu, jeste tajna spasenja, jeste večni život, ali isto tako prevelika tajna jeste upravo ljubav koju nam ostavlja hrišćanstvo, sa kojom i kroz koju smo jedino pozvani i da osmišljavamo ovaj život, ali i da svaki drugi život uopšte ima neki smisao. I to smo pozvani da radimo na svoj način, svako od nas. Hvala vam mnogo na pažnji i nadam se da ćete imati neko pitanje posle ovoga. Postoje pitanje da li treba da govorimo šta je ljubav, a ne koja je ljubav, a bolje ko je ljubav. Može i to. To je kao šta je istina i koja je istina. Da. Ako može i to. Kažemo koja je ljubav, onda ovo vaše ne drži vodu. Dobro. Hvala vam, prosto moram da idem. Ništa.
Inače, samo ovo sad što je rečeno, pa moram sad da razmišljam brzinski, ko je ljubav i šta je ljubav. Preteško je pitanje, ako kažete ko je ljubav, pa kažete Hristos, šta to znači? Morate onda i to da objasnite. Jer ko je Hristos? Bogo čovjek. Ko je Hristos i gde je Hristos? I opet se vraćamo sad na ljubav. Gde je Hristos sad ovde? Kaže Hristos gde su dva ili tri i ja sam sa vama. Dakle, mi u teologiji kažemo da je Hristos korporativna ličnost. Dakle, u Hristu se sabira celokupan ljudski rod. Prema tome, kada kažemo ko je ljubav, ako kažemo Hristos, to samo nam ne daje apsolutni odgovor, nego nas samo upućuje na odgovor, a upućuje nas u smislu da tamo gde mi imamo dijalog jedni među drugima, dakle samo u odnosu, među ljudskom odnosu, se projavljuje Hristos, a taj međuljudski odnos nije međuljudski odnos u kome jedan drugog ubija, nego međuljudski odnos u kome jedan drugoga voli, jer u Hristu su ljudi sabrani. Prema tome, ko je ljubav? Hristos, ali to je samo naznaka i to je samo uvod u ono što svako od nas mora na svoj način da proživi i svako od nas mora na svoj način da iskaže u ovom životu. Zato to mi jeste lepota. Inače, da nije tako, ne bismo imali bismo samo jedan film u čitavoj istoriji ljudskoj, samo jednu poeziju, samo jednu pesmu i tako dalje, i tako dalje. Svako od nas na svoj način traži puteve. Pitanje? Samo trenutak. Pre nego što krenemo s pitanjem, se zahvalim našem dragom profesoru. Kao i uvek, bio je nepredvidiv. Vidite sami da on kroz njegov izlaganje postavlja dosta ovako vrlo interesantnih pitanja, ostavlja mogućnost razmišljenja da podstakne sve prisutne da učestvuju i da na taj način pokreće razmišljanje ne samo u toku predavanja, već i kući kad krenemo da razmislimo malo dublje o celom ovom njegovom izlaganju, da bi bili aktivni pravoslavni hrišćani, ne da budemo samo neki pasivni, čuli smo i bili smo tu i ništa, nismo ništa značajno uradili u našem životu, nismo preneli to iskustvo predavanja na naš život. Hvala od srca. Mnogo, samo da kažem, previše očekujete. I Hristos je bio okružen sa hiljadama, pa na kraju znate koliko je otišlo od njega. Dakle, ne može ni reč, ni beseda, ne može ništa. Znači, najviše zavisi opet od vas. Ja opet vraćam loptu ka vama. Najviše od vas zavisi. Onaj koga bude ovo zanimalo da promišlja i da misli, on će to da učini. Onaj koga... Imate ono predivno Jovan, to sam isto upamćao zbog brojeva simpatični su, Jovan 6:66. Lako se pamti, znači 6:66. Kada kaže i mnogi pratiše Hrista, ali onda mu rekoše tvrda ti ova beseda i mnogi ga napustiše. A bili pored njega, gledali njegova čuda, slušali kako govori, sve, i mnoge napuste, ali to je predivno, zato što govori o Božoj slobodi, dakle, Bog nije neko ko se nameće, on nije, ovdje opet u dagačku priču, a moram nešto da kažem sad. Hvala vam. Da, hvala vam. Nastavite i sad slobodno. Ima jedna priča, samo sad me podsjetilo prosto da razmišljate o toj nenametljivosti Hristovoj. Kada, ako se sećate, u Evanđelju kaže apostoli, prolaze tamo negde i nađu nekog čoveka koji izgoni duhove, koji leči. I kad su ga oni videli, oni se ponašaju krajnje ljudski. I oni kažu, pa ti, kaže, lečiš i to odlično, ajde budi deo naše ekipe. Sad ja prevodim kolokvijalno, ali zapravo to bi bila poruka. Ajde, kaže, sa nama, evo mi učitelja, da vidiš kako on radi, da budeš deo nas. I on neće. On kaže, ne želim. I oni opet pokušavaju. On kaže, ne želim, ja ću da radim samostalno. I oni poprilično, možemo da zamišljamo sad to, oni poprilično ljuti odlaze Hristu, ali Hristos ni na koji način ne osuđuje tog čoveka, nego kaže onu čuvenu rečenicu, ko nije protiv nas, sa nama je. I na taj način zapravo pokazuje da ništa ne možete postići nametanjem. Kao što je predivna rečenica Hristova kada govori, u grčkom jeziku piše, načinit ću vas ribarima. Ne kaže lovcima, nego ribarima. Vrlo zanimljivo, dakle, razlika između lovca i ribara. Lovac je agresivan, dakle, on ide da upuca životinju gde uhvati,
A ribar je potpuno druga logika. Dakle, ribar je onaj koji ubaci pa čeka da mu neko... Dobro, da mu neko priđe. Tako, dakle, potpuno menja perspektivu. Neće niko prići zbog, kako bih rekao, zbog toga što ćete vi da idete sad i fanatično kao vi, kad vidite policiju sektaša koji idu pa jure ljude, nego će vam ljudi prići ukoliko osete nešto da vi nosite u sebi. Ukoliko toga nema, neće vam niko prići, kogod vaša priča bila simpatična i lepa. To najbolje znaju političari. Osim ako nemaju pare. Reci. Granice su vrlo tanke, ali baš sad kroz ova pitanja koja sam pokušavao da vam postavim, pri tome ne mislim da uopšte znam odgovore na sva ta pitanja. Dakle, ja vam postavljam zaista pitanja da vi sad razmišljate kući, ja ću isto kada kući razmišljati o nekim od njima, ali ja mislim, čini mi se da je to vraćanje pitanja ka vama upravo to. Dakle, želim da verujem u samosvest svakog ljudskog bića. A ta samosvest ne označava uopšte narcizam. Ne mora da znači to. Uostalom, ako bismo tako razmišljali, onda bi ona čuvena Hristova zapovest druga bila izraz najvećeg narcizma. Kako ide druga Hristova Božja zapovest? Ljubi bližnjeg svog kao samog sebe. To bi znači bio vrhunac od alfa i omega egoizma. Međutim, nije tako. Nije tako. Ona govori da ako ne možete voleti sebe, ako niste u stanju da zavolite sebe, ne možete voljeti drugog čoveka. I to sad se vraćamo, da ne bi sad išao suviše u elaboraciju, ali vraćamo se zapravo na ovo pitanje osuđivanja drugoga. Koliko nas voli sebe, zaista? To je dobro pitanje. Kada sam radio veronauku, pa su me učenici moji pitali, i tako su me terali da razmišljam stalno, da su uvijek imali neka zanimljiva pitanja, oni su me pitali, čemu služi, kaže, isposnica? Šta je isposnica? Čemu to? I onda se isto ono zapitate, čemu isposnica? A onda sam čitao kako su pripremeni, na primjer, kosmonauti za let u svemir. I onda sam shvatio da je sličan postupak. Ne znam da znate to. Dakle, u isposnici vi ste potpuno sami, tišina, molite se Bogu i tako dalje. Kada se pripremate za let u kosmos, oni prvi sovjetski kosmonauti i američki, morali su nekada da provedu po dve nedelje u onim gluvim sobama. Gotovo bez ikakvog zvuka, bez ičega. I to je bilo neki test izdržljivosti, mentalne snage i tako dalje. Ali o čemu se zapravo radi? Kada ostanete sami sa sobom i kada počnete da čujete, kada imate apsolutnu tišinu, možda čujete čak i svoje srce kako lupa, tečnost u mozgu, sve možda čujete. Možda izludite, naravno. Ali istovremeno možete da čujete i sve svoje strahove, možete da čujete sve svoje snove, svoje fantazije, svoje misli. Nije lako uhvatiti se u koštac sa svim tim. Kada biste zaista uronili u sebe i shvatili kakvi ste kao ljudi. Nikak. Mislim, svi smo takvi u principu. Ali hoću da vam kažem, dakle, svi u sebi nosimo taj ponor. Nosimo i ponor, a i nosimo mnogo toga lepog. Ali treba se suočiti sa tim svojim ponorom i reći, da, ja volim sebe. Kad ti to možeš da kažeš, onda ćeš vrlo lako da razumeš i ponor drugog čoveka, pa ćeš onda reći, da, mogu da volim njega. Ali kada nećeš da pogledaš u svoj ponor i da zavoliš sebe, ti onda nikada do kraja ne voliš drugog čoveka. Prema tome, to je možda odgovor. Dakle, nije to u tom smislu egoizam kao ja volim sebe, ja sam samosvestan, vi si drugi ste nikakvi, nego iz autentične samosvesti proizilazi autentično poštovanje drugog čoveka. Tako bih ja to odgovorio. Dobro. Imate još neko pitanje, nešto da vas zanima? Da je moguće da znamo. To sam zaboravio da kažem. Eto, viš kako, vidite kako mu uvijek podsjeti ove publika nešto, a to sam stavio bio da vam saopštim.
Imam jedan mali poziv za vas, ko nije gledao, ko jeste. Na YouTube-u je besplatan film, jedan koji me u posljednje vreme jako, jako, ne mogu reći nadahnuo, ali je bio jako inspirativan, u neku ruku. Zove se Švedska teorija o ljubavi. Ne znam da li je neko od vas gledao taj film. Nije niko. Imate ga na YouTube-u besplatno i film ima titlove. Piše hrvatski titlovi, nema srpski, ali ima hrvatski. Ako razumete hrvatski, možda vidite. Dakle, Švedska teorija o ljubavi. Film je dokumentarni. I možda je delimično odgovor na ovo vaše pitanje. Dokumentarni je film i vidjet ćete, dosta je težak kada ga budete gledali. Zato što čini mi sad da ne bi cifre ovako iz glave izbacivao, da u Švedskoj najveći broj ljudi živi sam. Mislim, negde oko 60%. To je valjda najveća stopa u svetu. I ljudi žive sami i pazite sad ovu ironiju života. Pošto je sistem, na primjer, naplate kredita, naplate dugova, naplate struje, svega toga automatizovan, vi kada odete u penziju, ne morate došto izlaziti iz stana. Sve obavlja se automatski. Dakle, od vaše penzije se odmah skidaju pare za struju, za ovo, za ovo, za ovo. I znate šta se događa? Vi umrete i niko ne zna da ste mrtvi. Zato što plaćate redovno račune. I u tom filmu su prikazali, pošto većina ljudi živi tako sami, nemaju nikoga, čak i deca više ne zanimaju ni svoju decu, na kraju zbog toliko velikog broja ljudi koji umiru, za koje se ne zna da su umrli, i vidjet ćete u filmu ako budete gledali, jedan čovjek je 2 godine bio mrtav i otplaćivao je sve svoje dugove. To je ironija života, znači on je živeo i sve, mrtav i otplaćivao sve svoje dugove. I onda su morali da napravi jednu agenciju, to ćete vidjeti isto u filmu, jednu agenciju koja se bavi zapravo samo time. Ona, kada dobije poziv da se osjeća nešto iz nekog stana, ona dolazi i pošto taj čovjek nikoga nema, ta agencija mora sve da obavi. Ona preuzima telo, ona sve drugo radi, baca smeće i to sve i očisti stan i proda ga nekom drugom. Tako da, taj film govori o nekoj vrsti otuđenja, možda je to najvidljivije na ovom primjeru. Tako da, eto, pogledajte taj film i te Hristove reči su zapravo za to vezane. Ali te Hristove reči, pustite mrtve, sahranjuju svoje mrtve, nije nešto što nas abolira odgovornosti, u smislu kao, on je to rekao nekima tamo, mi smo super. Pustite mrtve, sahranjuju svoje mrtve, to je upravo možda i smisao mog predavanja bio, dakle, da li vi živite uopšte? I koliko nas uopšte živi? Da, da. Da li uopšte mi živimo ili smo mrtvi. Pa recite. Često kad ti se vozi igra sa tom, nekom se priključi ruka ili noga među vrata i ljudi ti ga kažu, molim, a ljudi ništa ne rekao vozaču. Ja reknem, vozaču tvoje vrata, a cijela autobus kao polumrtav. I čak taj kome se ruka priključila, on onako, kada mi se polomi ruka, ništa on neće, pusti vas od sebe. Dobro, ako imam slušalice u ušima, da ne pokvarim. Da ne pokvarim. Ima jedan, čuli ste možda njega, Emil Cioran, kažu da šale se Rumuni, čovjek koji najbolje dela francuskog jezika, kaže, pisao je Rumun, Emil Cioran, pošto je pisao na francuskom. I sad ću nam, samo pročitam nešto opet vezane za ovo vaše pitanje donekle. Kako je on pisao, pa sam danas bio odsutan pa baš ovu njegovu misao, o kojoj možete da razmišljate posle. I ne verujem da će svako da razume, neću ja da razume, vjerojatno, ali on. Kaže ovako, istinu govoreći, on priča o životu i razmišlja, kaže, istinu govoreći, ne živim van vremena, ali živim govoreći metafizički, a ne istorijski, kao uhapšen čovjek. Znači, on sad kaže, živim kao uhapšen čovjek. Za mene ne postoji nikakav izlaz, jer nema nikakvog smisla da postoji izlaz. Ja tako živim u nekoj vrsti večne sadašnjosti, bez cilja. I nisam nesrećan što nemam cilj. Jel, zanimljivo? Zanimljivo je, a sad kad sam bio na jednom gostovanju, Emil Cioran, daću vam posle, očam posle, pričam da. A kad sam bio na jednom gostovanju, pa sam pomenuo i misli čuvenog Tarkovskog, koji je rekao, život nema nikakvog smisla, jer kada bi imao smisla, čovjek bi postao rob tog smisla.
Stoga, zato sam rekao, u hrišćanstvu ljubav je onaj pijedastal. Ali ne možete reći da je ljubav smisao. Ljubav je nešto što vi dostižete u meri u kojoj ste otvoreni, u kojoj ste prijemčivi za to i svako će to dostići na svoj način. Dakle, ne postoji jedan cilj kojem se kaže, e, tačno je to ono što vi treba dostignete. To je taj smisao koji vi... Ne. Vi živite ovaj život ili, kako kaže ono filmu, život je trik. Vi živite u ovom životu i trudite se da u skladu sa svojim talentima i svim onim što vam je dato dođete do vašeg puta u kome ćete projavljivati živog Hrista. A projavljujete ga tako što volite. Mogu ja samo jedan stih? Može. Može i stihov. Da, da, baš ste me, meni jako drago, da to je Dejan Stanković, naš čovjek, kratak je, kaže, ići ćemo daleko u nigde, da plodimo, a kada se umorimo, tu ćemo stati i tu će naš dom biti. Ono nigde. Dobro, zanimljivo za razmišljanje. Jer kažu sveti oci da ćemo u carstvo Božje nećemo ulaziti kao resetovani ljudi, jezikom tehničkim danas, dakle nećemo imati hard reset kao na telefonu da vas resetuje neko pa kaže ajmo sad od nule, nego će svako u meri svog uzrasta i stepena do koga je došao ući i nastavljati to. I čak se kaže da u carstvu Božjem, sad ja opet kao da znam što će tamo biti, ali u carstvu Božjem to usavršavanje nema kraja. To je poenta ljubavi. Dakle, ljubav nema kraja. Ne postoji kraj gde ste vi reći, aha, dostigo sam. I to je smisao ovih rečenica. Život nema smisla. Dakle, nema smisla u smislu da postoji neka tačka koju vi uhvatite i kažete, to, uspeo sam. Dakle, život nije Mount Everest. Da dođete i kažete, to je to. Nego je to jedno neprestano napredovanje ili ono što piše, kaže, iz slave u slavu. Dakle, neprestano, neprestano, neprestano. Naravno, to je vezano za mnogo padova koji ćete imati, ali šta da radimo? Mora se digne čovjek kad padne. Koliko imam pravo? Ja sam zagrebaš i student. 30 sekundi, 30 sekundi, govorite brzo. Jedno, što je čovjeku nemoguće, Bog je moguće. I tu je čudo. Drugo, brat po Boga, ali po veri, po Hristu, te kaže, zašto da ja volim druge, a drugi da voli mene? Zašto me voli svako sad? Da, dobro, to je ovo da... Pitanje je, možda bukvalno smislu, koliko ima smisla, zapravo sam je hrišćane, citirati, pozivati se na svetske ili samo se držati svetke pravice. Pa, kako ste pitanje postavili. Dobro, evo ovako, što se tiče svetskih ljudi i tako dalje, to se ima pitanje skoro isto negde. Imajte u vidu da rano hrišćanstvo nastaje, ali sad ne bih vas mnogo gnjavim oko toga, da rano hrišćanstvo ne nastaje van vremena i prostora, nego nastaje u određenom vremenu i prostoru. I veliki sveti oci i tekako, svi su gotovo bili vaspitavani po akademijama, da li to je bila Atinska akademija ili neka druga škola koje su u to vreme bile paganske. I imate onaj čuveni spis još u 4. veku, zašto mladi hrišćani treba da čitaju antičku književnost, dakle zašto moraju da se obrazuju u tom duhu. Da ne pričam, aj prebaću se na novije vreme, da ne pričam, na primjer, mane smo mi toga svedoci, kada Srbi prelaze u Vojvodinu, posle velike saobe, Srbi nikada nisu dobili teritorijalnu autonomiju u Vojvodini. To verovatno znate. Srbi do kraja, jedino što su imali, to je bila crkveno-školska autonomija. I ono što crkva čini, na što je bila pozvana, jeste da osniva škole i da obrazuje đake. Da ne vraćamo se na Svetog Savu. Znači, Sveti Sava ne samo da je osnivao biblioteke i škole, nego je u tim bibliotekama su nalazile knjige i svetovnih autora, ne samo sveti spisi. Tako da, hrišćanstvo, i to treba imati u vidu, hrišćanstvo nije jedan ekskluzivni klub poštovalaca ovoga ili onoga. Po meni, u tome je najveća vrednost hrišćanstva. Hrišćanstvo je došlo i dolazi kao, ako bismo to morali da predstavljamo, kao jedan skupljač celokupnog ljudskog iskustva. Preuzima celokupno ljudsko iskustvo i daje mu naznačenje. Daje mu jedan smisao. Opet u ovom ključu o kome smo malo pre govorili. Zato, na primjer, ne volim kada neko kaže
kako mi u hrišćanstvu imamo mnogo paganskih običaja. Pa se to stavlja kao najveća kritika hrišćanstvu. Pa se kaže, pogledajte neke druge tamo religije, kaže, oni su sve pagansko izbacili i tako dalje, tako dalje. Međutim, u tome je upravo bogatstvo hrišćanstva, po meni. Zato što hrišćanstvo preuzima celokupno ljudsko iskustvo, pa i to, ako ćemo pagansko, iako i to pagansko verovatno nije nešto potpuno iracionalno. I ono je proizvod nekog ljudskog iskustva, ko zna koliko miliona i hiljada godina. Hrišćanstvo sve uzima u sebe, upija, ali mu daje novi smisao. O tome se radi. Tako da ja kad čitam Emila Siorana, naprimjer kad čitam ovo, mene ne mora lično da zanima da li on bio ateista ili verujući čovjek. Mene lično kao hrišćanin. Zato što ja uzimam njegovo iskustvo života, kako je on gledao na život. I ja ovo njegovo iskustvo života čitam u ključu Hristovom. I ja nisam u obavezi da znam šta je on bio, ko je bio i čime se bavio. Dakle, celokupno ljudsko iskustvo ne možemo otpisivati, nego je ono svakako deo nas. U ostalom, da sam ne širim priču, ali imate mnogo lepih, dobrih, sigurno sam da znate, filmova u kojima nećete čuti ni reč o Hristu i hrišćanstvu, a ti filmovi su izraz najdublje hrišćanstva. Jedan od simpatičnijih filmova, koji često navodim, kad sam bio mlađi nisam ga razumeo, mislim da je to neka komedija, da je to nešto, neka glupost. A onda mi jedan profesor rekao, kaže, pogledaj taj film, kaže, sad kad si stariji, pa ćete vidjeti, kaže, koliko je duboko hrišćanski. Kad sam pogledao, oduševio sam se. Ovi moji djaci su gledali, puštao sam im. Dan mrmota. Ne znam da se čuli taj film. To je jedna komedija američka, izgleda ovako poprilično blesavo. Međutim, taj film je genijalan. To je vrhunac genijalnosti. On zapravo donekle govori o ovome čemu sad ja ovde pričam. O tome da je svaki dan isti. I taj čovek, glavni junak, pošto mu je svaki dan isti, on pokušava sve u životu da uzme sve od života, da bude bogat, i opet svaki dan isti. I ne znam ako sećate filma, kako na kraju se razbija to i kako mu dan postaje drugačiji. Pa u onom jedinom trenutku, a to je kada počne zaista da voli. Kada je odlučio da može da voli i kada je shvatio da može da voli, u tom momentu dani se menjaju. Prvo jutro gde se on budi, gde više nije ona ista muzika na radiju, nego je dan postao drugačiji. Pazite kakav film. Dakle, i sad zamislite nekoga čistunca koji će da kaže, ne, pošto tu nema nijednog sveštenika, ne pojavljuje se nijedan monah, taj film ne može biti hrišćanski. A zapravo taj film je mnogo više hrišćanski nego gomila drugih nekih filmova koji mogu nositi epitet hrišćanski, a zapravo nemaju u sebi ništa od toga. Odnosno, njihova poruka nije, ne mora biti hrišćanska, neminovno. Nadam se da ste zadovoljni odgovorom, otprilike. Tako. Hvala vam mnogo još jednom na pažnji. Ima još pitanje. Nema više. Ja ću da postavim pitanje ako neće niko zbijati. Jel ima dole pitanja? Nema, iscrpili su ljudi, umorni su, već 8.15 je. Ja sam htio da pitam, baš vezano je i da kažem, aj sad u književnosti možda više nego u sadašnjoj filmskoj industriji, nedostaje ti filmovi o pravo istinskoj ljubavi i prosto smo zgroženi kad vidimo šta se sve nudi i da je svako vreme mnogo teže od onog prethodnog. Mislim, deca iz ovog vremena gledaju mnogo opasnije filmove u periodu uzrastanja nego što smo mi, na primjer, u svoje vreme gledali. I da, da li vi vidite, da kažem, bar na prostoru Srbije i okolina ovde Balkana, Evrope, neke reditelje i scenaristi koji možda nude nešto bolje, nešto više, da ste, kao što ste naveli ovih nekoliko primjera, oduševljeni nekim od njih. I interesuje me sam život, kad već pominjete ljubav kao ključni element našeg življenja, da li možemo mi zaista pričati o ljubavi ako stvarno nismo spremni na istinsku žrtvu? A to znači ono otkinuti od sebe, od svog vremena, od svog života i pružiti nekom nešto usput, ono što, nego zaista se svojski potruditi da žrtvujemo deo svog života ili bar deo dana da bi nekom ko je u nevolji, koga je Gospod poslao ka nama, da bi mu mi pomogli
i da bi projavili svoju ljubav u toj žrtvi. Dobro, da vas ne bi sad mnogo zadržavao, što se tiče domaćih filmova, sad u ovom trenutku prosto mozak mi je stao, znači ne mogu da se setim, ako budem setio u odgovoru, reći ću. Mislim, od ovih novih filmova, ne znam, nijedan drži dobar. Sad mi je neko reklamirao jedan film da je jako dobar, ali ga nisam pogledao pa ne mogu da pričam o njemu. A od ovih novih mi ne pada na pamet. Ako nekom od vas pada nešto na pamet, vi recite. A što se tiče žrtve, samo da kažem, to je naravno potpuno hrišćanska koncepcija ljubavi, gde ljubav mora u sebi imati komponentu žrtve, ali opet sa druge strane morate i tu, to su isto tanane razlike, zato što često žrtva može biti, može se pretvoriti u mazohizam. Tako da, sve to klizav teren. Jer i Hristos kada umire na krstu, opet se vraćamo na ono, kaže, to čini iz ljubavi prema ovome svetu, a ne iz neke pakosti, mržnje i tako dalje. Prema tome, osjetljive su to stvari. Kada na primjer, se žrtvujete, a ne volite čoveka pored vas, to je na granici onda mazohizma, to onda i pitanje da li to što je ljubav. Tako da, teško je, razmišljate i sami o tome, ali ne mora neminovno znači ako imate žrtvu da to mora biti i ljubav. Dakle, to nije neminovno. Eto. Živa crkva živih ljudi. Kaže da je tradičanska crkva, a Hristos je jedino novo na kugli zemaljskog postanka čovjeka. I kao najveći jedini revolucionar u ovome svetu koji jedini nešto novo dođe. Jedan se držao i predavanje o postu u ranohrišćanskoj crkvi, pa je ona možete samo ponoviti koje su sve vrste bile postova u ranom hrišćanstvu i tako je teško, nije vezano za temu. To može privatno, zato što tek smo izašli iz posta, čovječe, pusti nas da malo... Tek smo izašli iz posta, sad moramo, evo, uskoro počinje post, jer Vaskrs pada ove godine ranije. I tamo počeli da dišemo i ti opet kako se posti. Privatno, ako budeš, možemo posle. Uglavnom ima više modela, ali eto, rekao bi da i tu možda preterujemo, da mi zakačimo se za te modele, pa se držimo ko pijani plota i taj post treba da bude zapravo jedan put gde mi pronalazimo sebe. Da mislite koliko je u stvari taj monaški put, ajde ne kaže monaški supremacionista u našoj crkvi, koliko je uticalo na naše današnje vreme i običaje, odnosno narod. Ne mogu da govorim, ne mogu da govorim tako brzo, zato što je predug bi bio odgovor, a nemamo sad možda vremena, ali uglavnom ne bih toliko, pogotovo ne u našoj situaciji, možda ne bih toliko krivio tako olako bih rekao da je monaštvo krivo, jer imajte u vidu da je ovde monaštvo bilo gotovo nestalo. Odgovorno. Kod nas je monaštvo, malo to ljudi znam, kod nas je monaštvo nestalo gotovo na početku 20. veka, kod toga nisam imali. A, na primjer, žensko monaštvo je gotovo popolno nestalo. I žensko monaštvo su obnovili, da li znate ko? Nisam ni ja znao. Da, evo, Ruskinje. Dakle, Ruskinje koje su došle posle oktobarske revolucije. Tako da, mi smo imali jednu... Da skratim priču. Naša crkva je stvarno mnogo propatila i mnogo stradala, tako da mi smo negde, a pogotovo u vremenu posle i socijalizma i tako dalje, mi smo izgubili čak i neki kontinuitet sa našom tradicijom i gubitkom tog kontinuiteta mi smo se onda vratili knjigama i onda smo iz knjiga iščitavali tradiciju i nametali je kao nešto što je nama odvek bilo tako, što uopšte nije. Za razliku od Grka, na primjer, koji nisu imali socijalizam, nisu imali revoluciju i kod njih imate, to se može često uoči, dakle imate ona crkvena pravila i crkva kako govori, ali mnogo, mnogo jaču imate tu tradiciju koja traje ko zna koliko i koju čak ni crkva ne želi da menja, nego živi po toj njihovoj tradiciji. Kod nas toga nema i zato je mnogo komplikovana priča, kao što, a ne mogu se da gnjavim, ovo je ostaći predugo, ali uglavnom, to može jedno predavanje posle i o tome. Jer evo, da ću sam jedan primjer, mi stalno uzmemo knjige i iz knjiga, na primjer, čitamo i kažemo rano hrišćanstvo, mi hrišćani, svake nedelje smo išli na liturgiju, pričešćivali se. Međutim, vi kad vidite realnu situaciju u Srbiji, u 19. veku, prvo niste imali crkava, niste imali sveštenika, niste imali
mogućnosti da ljudi uopšte dođu, a kamoli tek da se pričešćuju. Tako da, mnogo bi bilo bliže istini reći da su ljudi dolazili u crkvu vrlo, vrlo retko, jer prosto nije bilo logistički moguće. Tako da, onda moramo iz te činjenice da razmišljamo na sasvim drugi način, kada tako olako kritikujemo naš narod ne ide u crkvu. Pa zašto je to tako? Pa zato što mnogo duže vremena smo imali upravo takav jedan, takvu nemogućnost da idemo u crkvu, i zbog Turaka, i zbog svega što se dešavalo. I naš, ali, i naš, naš liturgijski život je uistinu bio, bila ovaj krsna slava. Krsna slava je bila liturgijski život, zamjena za liturgijski život. I zato imate u našim selima, to znaju ovi koji su stariji, bilo je barem ranije običaj, gotovo celo selo je dolazilo. Pa zašto? Pa slika liturgije. Dakle, celo selo dolazi i pričešćuje se kroz hleb, kroz darove, hleb i vino. U ostalom, sami razmišljate, kad imate najveći broj slava? Zimi. Koliko je realno da neko ko živi u jednom selu, koje je, na primjer, 10 km daleko od crkve, vreme turskog ropstva, kolika je šansa da će on biti redovno u crkvi za, u tom periodu? Možda, ali samo jedan član porodice, svi ostali ostaju u kući. Tako da, eto, samo kažem, treba biti jako obazriv i pažljiv. Kada čitate nešto i kada pratite nešto, uvek morate posmatrati svoju situaciju lokalno, dakle kakav je bio naš kontekst, da ne bismo tako olako samo upućivali kritike na račun našeg naroda, sveštenstva i monaštva, a ne razumevajući šta se dešavalo. Sad smo imali jednu konferenciju ukratko i odmah su počeli kao naši popovi ovakvi onakvi, a zaboravljate da samo u prošlom veku prve žrtve, mi smo imali 9 vojnih sukoba u prošlom veku, sabirajte sami, ko ne bude znao, objasnit ćemo. 9 vojnih sukoba, gotovo među prvim žrtvama su u Balkanskim ratovima, u Prvom svjetskom, uvek su bili ugledniji ljudi i mučniji i sveštenici, kao obezglavljivanje te neke duhovne elite. Tako da ste imali urađeno jedno istraživanje, u vreme kraja turske vladavine, na primjer, na jednog sveštenika je dolazilo oko 4500 vernika, a 1968. godine, 68. znači pre koliko, na jednog sveštenika je dolazilo 8000 ljudi. E sad, da li vi shvatate koju je tragediju doživjela ta naša crkva? Kada se duplirao broj, odnosno duplo se smanjio broj sveštenika iz zemlje turskog ropstva u vremenu 68. godine. Tako da kad to znate, da malo drugačije razmišljate i očekujete, da ne govorimo o stradanjima u Drugom svjetskom ratu, pa stradanjima posle u komunizmu i tako dalje. Dakle, nije lako obnoviti crkvu i mi smo tek sad smo možda u toj nekoj fazi obnove. Zato ste vi tu. Dobro, hvala vam mnogo još jednom na pažnji i vidimo se još jednom.